Stričević koja nam se javlja iz drugog grada, tako da smo odlučili da ovo prvo uključenje i naš prvi razgovor realizujemo putem Skype-a. Pre svega, Čarna, dobro jutro. Hvala vam što ste nam se javili. Verujem da ste već likom poznati našim gledalcima, s obzirom da smo mi juče preuzeli, pozajmili vaš klip i objavili ga u cilju uveseljavanja naroda. To je ono čime se vi privatno, mogu reći, bavite, jer vaša Instagram stranica je puna klipova na razno razne teme, one koje vi pronalazite kao svrsishodne, ako tako mogu da se izrazim. Pre svega, evo, dobro jutro, ja uglavnom mnogo pričam, a shvatila sam da to isto i vi radite, tako da evo, naredne minuti neka budu vaši. Prvo, dobro jutro i vama. Želim da se zahvalim na pozivu. Ovo je retka čast. Zaista, ja privatno vrlo volim da se šalim, da zabavljam ljude oko sebe. Trudim se da te šale budu bezazlene, da nikoga ne vređaju i da zaista smatram da je humor lek da preživimo dan po dan. Da ne bude da ste vi čisti humorista, ja moram da kažem da ste vi diplomirani pravnik sa godinama radnog iskustva, naravno položenim i tim pravosudnim ispitom koji je sam po sebi noćna mora za sve oni koji su pa i na prvoj godini pravnog fakulteta. Već stižu da pričaju i o pravosudnom ispitu, ali ajmo, šalite se i na tu temu. Koliko apsurda ima u našem društvu, nije ni čudo, ali kako ste vi prošli kroz period fakulteta, generalno učenja i koja je vaša poruka za sve one ljude koji to shvataju strašno, a ne bi trebalo da bude? Ja sam prošla prilično lako. Ja sam štreber u duši, tako da to meni uopšte nije predstavljao problem. Ja volim da učim, volim i dan danas da se unapređujem i zaista taj deo mi nije bio problematičan. Ono što ne bih savjetovala mladim ljudima da rade, to je da polaganje pravosudnog ispita koji jeste neka kruna prosto profesionalnog unapređivanja pravnika i oni koji to omalovažavaju zaista greše. Ne bih savjetovala da se polaganje odlaže u momentu kada već imate porodicu i posao, jer je tada sve kud i kamo teže. Ja sam se opredelila za taj teži put i iznela sam ga, ali ne bez izvesnih žrtava. Tako da onaj ko se opredeli da uđe u pravne vode i vidi sebe u pravnom sistemu, ma kako, bilo bi uputno da po završenom pravnom fakultetu vrlo brzo krene u pripremu pravosudnog ispita koji je zaista sve, samo nije neozbiljan. A posle može da bira gde sebe vidi i svoju karijeru da planira na način na koji drži da je najbolje za njega ili nju. Sad, očigledno je da pravnika ima mnogo i da svi bi volili da budu poznati advokati, da se u sudnici bore za svoje klijente. U tome igraju naravno i velike američke serije koje stvarno jesu sjajne, ali treba imati u vidu da su to ipak serije. Situacija među mojom generacijom je sledeća. Kogod nije znao šta će da upiše, on je upisao pravni fakultet. Među njima sam se svakako našla i ja spletom nesrećnih okolnosti ili igrom slučaja. Uzmite to kako hoćete. Međutim, vrlo brzo sam odustala jer sam shvatila da je zaista potrebna velika ljubav, ambicija i generalno želja da zaista postanete pravnik da biste kroz taj fakultet i prošli. Ali, kada smo sad negde možda i završili sa tom temom, ja bih voljela da saznam nešto više o vama. S obzirom da nastojim da postanete naš češći gost, ako Bog da, naravno i uživo, ali ovo je nekako na brzinu bilo dogovoreno, tako da ja sam i na ovome zahvalna. Čime se vi u stvari, Čarna, bavite, kakav je vaš uticaj u društvu i kako utičete na ljude oko sebe? Pa ja sam, znači, punim nazivom lokalni ombudsman, ovo namerno ovako izgovaram zato što često budem i lokalni omnibus, što je potpuno u redu, obzirom da ombudsman je sve, samo nije reč prosto porekla sa naših teritorija i onda je zaista i skaredna za izgovoriti i tu bude svašta. Može najlaičkije da se kaže jedna vrsta narodnog advokata. Znači, nama se obraćaju, kad kažem nama, znači ja nisam jedina, veliki broj gradova i opština ima svoje lokalne ombudsmane, ljudi kada imaju neku vrstu pritužbe na rad javnog elementa konkretnog grada ili konkretne opštine. Znači, recimo, ako se žale na rad raznih JKP-ova, samog organa javne vlasti i gradskih propisa, adresa sam ja. Ja se trudim da u granicama moje moći, a profesionalna sujeta mi je prilična, pa onda granice često i ne priznajem, uradim sve što je moguće, a ponekad i ono što se malo graniči sa nemogućim, tako volim, tako radim i tako mi prija.
Ono što je karakteristično za lokalne ombudsmane jeste da nam se često obraćaju ljudi čiji predmet, odnosno čiji problem ne mora nužno biti u granicama naše nadležnosti, ali se jako trudimo da i tim ljudima pomognemo na najbolji mogući način, u smislu da im damo savet kome to treba da se obrate, jer često sistem ne daje jasne odgovore, ili ako ih daje, daje im ljudima koji umeju konkretno uputstva da tumače. A mi nećemo da priznamo ili nam to ne odgovara da je ogroman deo našeg naroda ili suštinski ili elementarno prilično nepismen. Znači, o lokalnim ombudsmanima se ne zna mnogo, mi smo svedeni često na nivo mitskih bića, to ne valja jer možemo mnogo da promenimo i pomognemo. Ali ono što je naša karakteristika, to je da mi postupamo po snazi svog autoriteta. To je mač sa dve oštrice. Zato što ukoliko zaista možete sebe da etiketirate kao nekoga ko odgovara grupi intelektualne elite, i kada vi nešto kažete ili napišete, ostali nemaju izbor nego da ćute, onda je to u redu. Ali ako ponekad imate posla s nekim ko je, biram reči, pa recimo malo bahat, pa nema zorta od toga da razgovara sa nekim koga ubeđuje da je u nečem pogrešio i da se to može ispraviti, onda taj intelektualni autoritet slabo vredi. Onda je, prosto niste imali priliku da me vidite uživo, ali ja sam i fizički i verbalno dosta gabaritna, onda se možemo koristiti i nekim drugim sredstvima kad se ubeđujemo. Ali, kažem, ta snaga autoriteta je zaista dvosekli mač. Ima ljudi koji prosto će reći u privatnom razgovoru, da, ti si u pravu, ali vidi, ja i dalje mogu da radim ono što smatram da treba i na tome će ostati. Tako da ta borba traje. Lokalni ombudsmani iza sebe nemaju sistem sankcija. Znači, nemam način da nekog novčano, krivično, prekršajno kazni. Mogu prosto da pozovem na odgovornost, da svojim delovanjem pokažem kako treba i u krajnjem kontekstu da se obratim skupštini i da javno iznesem što nisam prezala da učinim. Ne znam da li je to nužno maniri mojih kolega, je to onako jedna prilično radikalna mera, i da ukažem da konkretno, recimo, javno preduzeće to i to ne radi svoj posao na način na koji treba, i da zaista žargonski rečeno tu lopticu vratim na mesto gde i treba da bude, a to je rukama osnivača koji to ima priliku da ispravi. Ja sam i te kako sada zainteresovana, nije da ranije nisam bila, ali sada je moje interesovanje izuzetno povećeno, da se mi upoznamo sa vašim, da sa delotvornošću vašeg rada, ali sa možda nekim konkretnim slučajevima gde bi možda zajedničkim snagama mogli da ispravimo krive drine, a vidim da obe to i tekako volimo da radimo. Ja vam se sada moram zahvaliti jer je naše vreme za sada isteklo, ali sigurna sam da smo radili dobar posao, pre svega samim predstavljanjem vas, a onda i vašeg posla i vaših zadataka. Sigurna sam da ulivate poverenje građanima i svojim sugrađanima. Nastojećemo da ovakav kontakt bude što češći. Međutim, bavite se i društvenim temama, onako prilično iz hobija. Prva na tapetu svakako je joga, i te stvari treba razbijati, jer nismo svi za jogu sposobni, nismo svi željni da ćutimo sat vremena, nismo svi u tolikoj meri sposobni za meditaciju, nismo svi u tolikoj meri akrobate, a hvala vam što podižete svest o tome. Ja se vama zahvaljujem na vremenu koje ste izdvojili za mene. Te šale koje ja šaljem u svet onima koji su željni da ih slušaju su zaista moj lični izduvni ventil. Prosto postoje, mislim, i mnogo neki na strani vidovi zabave od ovog mog. Trudim se da nikog ne vređam. Sve su one bazirane na osnovi istine, možda malo nadograđene, ali u suštini su sve ono sa čim se najveći deo nas suočava. Apsolutno tačno. Škola, potpuno jedna porodična organizacija. Hvala vam, prijatno. Hvala vam, prijatan dan, doviđenja. Čujemo se.